I lijep pozdrav svima, ja sam Balkanski Učiha i danas imam jedno kratko obavještenje. Snimat ću na drugom kanalu, znači neću zapostiti ovaj kanal, jednom nedeljom ću tamo izbacivati video, znači na tom kanalu. Verovatno neki znaju šta je taj kanal, to je onaj kanal Gladiator X. Na njemu je dosta opala aktivnost jer nismo dugo snimali i da, dosta je opala aktivnost. Na videu koji je izbačen pre 2 dana gdje sam otvarao Legendary chest i još neke tamo čestuje, znači kanal se radi o Clash Royale-u. Legendary chest i još neke čestuje, za 3 dana ima 50 pregleda, kanal ima 400 subscribera. Tako da ja ću snimati tako nešto, vidjet ću neke zanimljive činjenice ili tako nešto, zanimljivosti o Naruto likovima. Izbacit ću tamo po jedan video nedeljno. I da, eto, to je to. Znači, svi odite, pogledajte vide. Pogledajte vide. Da, vide. Da, vide, pogledajte. Zašto sam se zbunio, nemam pojma nija. Pogledajte sve vide, bacite like i subscribe-ite se na taj kanal. Kanal jako sporo raste, znači, za 3 dana nismo dobili ni jedan sub, tako da, kažem opet, dosta je opala aktivnost kanala, zato što dosta nije snimano na njemu. Tako da hoću malo da ga vratim u život. I da, kao što sam rekao, tamo ću snimati jednom nedeljno. Ja isključivo Naruto stvari, da vidim kako će to proći, a snimat ću i Clash Royale kad imam nešto za otvaranje ili neki gameplay možda. Tako da ako želite da me vidite na tom kanalu, idite bacite like, share i subscribe. I to je to, do sljedećeg videa, pozdravljam vas, Balkanski Učiha.